Ove godine navršava se 10 godina otkako su se dogodile poplave u Obrenovcu. Te su poplave nama doneli jedan dodatni nivo poverenja u državne službe koje reaguju u vanrednim situacijama. Tada smo shvatili da su vatrogasci ne samo oni koji gase plamene, nego da su i spasioci. Tada smo shvatili koliko je važno da postoji služba čija je svrha ta da reaguju u takvim situacijama koje su kritične, krizne, a sa nadom da nikad neće morati da reaguju. I čitav niz pitanja koji se tada otvorio biće obrađivani na jednom velikom naučno-stručnom skupu koji će biti održan u sredu u rektoratu Univerziteta u Beogradu, a koji nosi ime čoveka koji je simbol sektora za vanredne situacije i nekoliko godina posle njegovog odlaska. Konferencija nosi ime generala Predraga Peđe Marića, koji je bio i najbeograđanin po izboru studija B. O konferenciji, o tome koji su izazovi u sektoru, odnosno u oblasti vanrednih situacija i kriza u ovom trenutku, o tome kako su iz četiri zemlje sa različitih strana i sa ove NATO, EU i sa ove istočne strane odlučili da dođu u Beograd i koliko je važna digitalizacija i osavremenjavanje tih službi koje nas štite. Pričamo ovog jutra sa profesorom Fakulteta bezbednosti doktorom Mladenom Miloševićem. Dobro jutro, hvala što govorite za Studio B. Dobro jutro, hvala na pozivu. Treća je konferencija u sredu koja nosi ime nama posebno dragog i važnog Predraga Marića. Odlučili ste da tema bude digitalizacija. Zašto? Mi nekako uvek mislimo da u kriznim situacijama ta ljudska snaga se bori protiv sile prirode ili neki drugi. Šta nam donose nove tehnologije? To je veliko pitanje šta nam donose, a šta odnose. Jer korišćenje digitalnih tehnologija u oblasti vanrednih situacija sigurno može doneti izvesne prednosti u suprotstavljanju posledica ovih vanrednih situacija, ali sa druge strane sama po sebi može da donose i određene rizike. Mi živimo u svetu u kome digitalne tehnologije postepeno prevladavaju i zauzimaju sve značajnije mesto u našem svakodnevnom životu i kod građanstva i kod državnih službi i kod privrede. Mi moramo da naučimo da se sa njima nosimo i da ih koristimo, ali da se suočavamo sa eventualnim negativnim posledicama koje one nose. Treća memorijalna konferencija će biti pretežno posvećena upravo novim tehnologijama koje nisu isključivo digitalne i čije korišćenje u upravljanju vanrednim situacijama i smanjenju rizika od katastrofa može da donese velike benefite u odnosu na prethodni period. Posebno ćemo se baviti ulogom digitalnih simulacija koje trebaju da pomognu u povećanju nivoa spremnosti određenog društva na vanredne situacije. To je upravo ono o čemu ste malo pregovorili, jer je između ostalog Fakultet bezbednosti kroz jedan inovativni naučni projekat finansiran od strane Fonda za nauku razvio Nacionalni simulacijani centar za bezbednostne rizike, čiji rad u najvećem delu upravo i posvećen na oblasti vanrednih situacija, a čiji cilj posticanje istraživanja, razvoja i obrazovanja kadrova u oblasti smanjenja rizika od katastrofe i suočavanja sa posledicama vanrednih situacija. Zbog toga ćemo u okviru treće memorijalne konferencije predstaviti i rad Nacionalnog simulacijalnog centra i čuti iskustva iz prakse, ali i teorijska promišljanja na temu upotrebe digitalnih simulacija u prevenciji i sprečavanju katastrofa. To što smo i opet Srbija, ta nesrećno srećna pozicija, u ovom slučaju vi ste pametno iskoristili most između istoka i zapada. Vama dolaze kolege iz Rusije i Belorusije, ali i kolege iz Italije, tako da imate dvostruku perspektivu. Kojoj ili čijoj školi su naši stručnjaci za vanredne situacije bliži ili se radi na isti način svuda u svetu ili mi imamo svoj koncept? Pa postoje koncepti koji se primenjuju svuda u svetu, koji predstavljaju neku vrstu opšteg dobra ili common sense u okviru upravljanja vanrednim situacijama. S druge strane, postoje različite škole koje imaju određene prednosti i nedostatke. Mi se trudimo da koristimo saznanja i istoka i zapada i da sarađujemo i s jednima i sa drugima, s obzirom da su katastrofe nešto što ujedinjuje svet i što ne poznaje granice. I bez obzira čak i na međusobna neprijateljstva ili politička zategnutost, mi moramo se truditi da barem kada je reč o katastrofama, radimo zajednički. Jer ipak ako će 21. vek po svemu sudeći biti era terorizma i katastrofa, to je vanrednih situacija, jedno je sigurno da čovek, a niti jedno društvo ili jedna država svojim sopstvenim snagama ne može samostalno da se izbori sa posledicama ovih katastrofa, već da je međunarodna, regionalna i šira međunarodna saradnja jedan od glavnih preduslova za uspeh u ovoj borbi. Naravno, boriti se sa prirodom je ponekad unapred osuđivan na poraz
i čovjek ne može da pobedi zakone prirode i ne može da obuzda njene sile, ali može da nauči da se nosi sa njenim posledicama i da svojim greškama ne doprinosi otežavanju situacije koju prouzrokuju izvesne prirodne pojave. A ima ih. I u trenutku dok mi razgovaramo, mnogo delova sveta bori se sa različitim nepogodama, neki sasvim blizu nama. Videli smo kako je izgledalo pre nekoliko dana ono kataklizmično vremensko nevreme u Dubaju. Dakle, tamo gde su mislili da mogu sve i da su spremni na sve, desilo se baš ono što nisu očekivali i makar jedna osoba je preminula, a šteta je ogromna, čak i za njihove prilike. Tako da niko nije pošteđen. E sada, da se vratimo na ličnost. Niko nije pošteđen, niko nije nikad dovoljno spreman. Jer priroda uvek može da vas nadigra koliko god da vi ulažete i u materijalnom i u ljudskom smislu. Priroda uvek može da vas iznenadi i da povuče potez više na koji nećete biti spremni. Da li je skup sektor za vanredne situacije kao takav? Da li je to jedna, da kažemo, da li je to sektor koji se oslanja na novac, na nove uređaje, na nova vozila ili se više oslanja na veštinu ljudi? Znate kako kažu, bezbednost je kao kiseonik. Dok je ima, niko ne razmišlja o njoj, a kad krene da nestaje, onda krene panika. Tako je i ovdje ulaganje u sektor vanredne situacije, ali ne samo u sektor, nego u čitav sistem zaštite i spasavanja, to je sistem smanjenja rizika od katastrofa, je po pravilu isplativo. S obzirom da svako ulaganje donosi velike koristi i da se na duže staze uvijek isplati. To je kao ulaganje u zdravlje. Tako govorimo na nivou pojedinca, ulaganje u zdravlje i ono što je ulaganje u bezbednost na nivou jednog društva ili države. Naravno da nije sve samo u vozilima i u opremi, mnogo toga je u ljudskom kadru i kao što ste na početku i rekli, ipak je čovjek glavni nosilac borbe protiv svih pošasti, uključujući i katastrofe. Tako da bez ulaganja u ljudski faktor, bez odgovarajućeg obrazovanja, stručnog usavršavanja i osposobljavanja, rada sa ljudima, razvijanje njihove komunikacije, empatije, razvijanje njihovih sposobnosti, mi ne možemo da očekujemo da ćemo imati efikasan sistem. Dakle, ulaganje u tehniku je važno, ali ulaganje u čoveka mora da bude podjednako važno. E sada ta fenomenalna ličnost, Predrag Marić, koji nas je okupio mnogo puta i koji nas evo okuplja i sada posthumno, je vaš kolega bio također, on je bio doktorand i profesor, predavač na Fakultetu bezbednosti. Pre nego što kažemo nekoliko reči o njegovom radu i o tome kako je on pravio sa kolegama sektor za vanredne situacije. Taj njegov doktorat, to je posebno tužna i tragična priča o svemu. On je napisao doktorat, je li tako? Tako je. Ali je umro od korone pre nego što je uspeo da ga odbrani. Tako je. Predrag Peđa Marić, moj inače i kolega i prijatelj dvogodišnji, je svoju doktorsku disertaciju napisao i ne samo to, on je bio u fazi odobravanja odbrane. Dakle, mentor je već prihvatio tekst disertacije. Koja je bila tema, sećate li se? Tema je bio krizni menadžment. Znači, jedna malo specifikovana tema u okviru kriznog menadžmenta, ali krizni menadžment pre svega i na nivou lokalne samouprave i posebno u okviru kriznog menadžmenta važna oblast koja se naziva kriznom komunikacijom. Dakle, ako bi spogledali baš usko, njegova tema je bila ponajviše vezana za kriznu komunikaciju u toku vanrednih situacija, samim tim i za krizno odlučivanje. I ta disertacija je bila napisana, odobrena i pozitivno ocenjena od strane mentora i komisije i ušla je u fazu zakazivanja odbrane. Međutim, pre nego što je ta faza mogla da bude zaista i realizovana, desilo se u vrlo kratkom vremenskom roku ono što svi, nažalost, danas pamtimo, i došlo je do njegove prerane smrti, tako da nikada nije stigao da odbrani svoju disertaciju koja je bila napisana i spremna za odbranu. I to je nama posebno žao i radimo na tome da se taj tekst objavi kao monografija, posebno naučna monografija, uz dozvolu njegovih naslednika, tako da se objavi njegov rad, da se s njim upozna stručna i naučna javnost će sigurno biti za istu koristan, a i da na taj način dodatno pomognemo u očuvanju uspomene na delo ovog zaista velikog čoveka koga čini mi se čitava javnost pamti pre svega po empatiji. Jer to je ono što svi mogli da primete kad dođe do određene katastrofe, kada se zapitate šta uopšte reći i kako pristupiti, on je nekako spontano, prirodno, intuitivno umeo da govori, da priđe ljudima, da iznese činjenice koje su vrlo bolne i teške, a da opet na izvestan način i u meri u kojoj je to moguće i uteši ljude. Tako da mislim da, kada kažemo Predrag Peđa Marić, pre svega pomislimo na empatiju s jedne strane,
a s druge na njegove organizacione sposobnosti, njegovo stručno znanje i to koliko je bio omiljen u svojoj službi, među svojim podređenima, zaposlenima, ali isto tako i među kolegama u inostranstvu i u zemlji, čini mi se podjednako. To je potpuno tačno. Mi smo tome svedočili. Mi smo mu 1. aprila 2009. u našem studiju jutarnjeg programa uručili i smatram to onako jednim od lepših trenutaka titulu najbeograđanina. Ove godine nismo dodelili zbog toga što se nije navršila godina od ribnikara i mislimo da ne treba ništa posebno u ovom gradu da se slavi kao naj u godini kada nam se to desilo, ali i to je recimo bila jedna vanredna situacija. Ali hoću da vas pitam, vi ste i univerzitetski ombudsman. Zar nije postojala neka zakonska mogućnost ako je on položio sve doktorske ispite, iako je napisao rad, iako je rad primljen? Jel nije mogao da bude postupno, da dobije priznanje doktora nauka ili... Je li to moguće ili nemoguće? Propisi oblasti visokog obrazovanja ne regulišu počasne doktorate, već ih prepuštaju u autonomne regulative univerziteta. Što se tiče regulative univerziteta u Beogradu, postoji pravilnik koji reguliše postupak sticanja počasnog doktorata i, nažalost, po njemu ta vrsta doktorata ne može da se dodeli preminuloj osobi. Mislim, niko od njega nije bolje znao taj sektor. Da, samo govorimo o materijalnim formalnim uslovima za sticanje. Međutim, ja sam i razgovarao i sa rektorom i sa pripadnicima rektorskog kolegijuma o tome da se inicira izmena ovog pravilnika i imamo, da kažemo, opštu saglasnost oko toga da ćemo razmotriti ovo pitanje i nadam se pozitivno ga rešiti u bliskoj mogućnosti. Tako da postoji mogućnost da izmenom odgovarajuće regulative gospodin Marić na kraju postane i počasni doktor Beogradskog univerziteta, ali samo pod uslovom da se izmene sadašnji propisi i da to omogućimo i u formalnom smislu. Vi ste pre tri dana predsedavali prvom sednicom naučno-stručnog saveta koji čine najbolji stručnjaci MUP-a i dekani fakulteta Univerziteta u Beogradu. Taj savet u stvari ima za cilj da se vrši usavršavanje kadrova i prikazali ste na vašem fakultetu bezbednosti kako izgleda jedna soba za simulaciju vanrednih situacija. Moram da priznam, bila sam privilegovana da budem tamo, da smo svi bili impresionirani time šta ste vi uspeli da razvijete, kakve softvere za simulaciju vanrednih situacija, šta kad se desi požar, šta kad se desi zemljotres, šta kad se desi teroristički napad ili poplava i gde naši mladi vatrogasci spasioci, oni novi koji dolaze, a i ovi koji su za usavršavanje, prosto mogu da ispitaju kako reaguju, fizički kako bi reagovali, a da sve to bude preneto u taj softver. To je ta digitalizacija, je li to ono ka čemu idemo? Da se simulira, da nauče ne na terenu, nego da unapred uče... Tako je, to je i na terenu, ali i u digitalnom okruženju, što na neki način i pojeftinjuje obuku i smanjuje neke potencijalno negativne posledice. Ono što je zanimljivo reći je da je Naučno-stručni savet za vanredne situacije, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Univerziteta u Beogradu, jedno naučno i stručno telo koje je nastalo upravo nakon druge memorialne konferencije posvećene Predragu Mariću, s obzirom da je taj skup upravo je bio namenjen susret u teoriji i prakse i da je trebao da predstavlja jedan trust umova, što se pokazalo da zaista i jeste. Došli smo na ideju da se ne sastajemo samo od konferencije do konferencije, nego da pokušamo da iskoristimo multidisciplinarnost i interdisciplinarnost ovog skupa i činjenicu da se tu konačno spajaju iskustva sa terena i teorijska znanja i da napravimo jedno stalno telo koje će imati zadatak da diskutuje o pitanjima i činjenicama od značaja za sistem smanjenja rizika i katastrofa, da predlaže neka nova rešenja, recimo izmene i dopune propisa, ulazak u nove projekte, pribavljanje novih tehnologija, usvajanje novih metoda rada ili organizacione promene ili eventualno pristupanje novim politikama, razvijanje određenih grana međunarodne saradnje itd. To je telo čiji su predsednik i kopredsednik rektor Univerziteta u Beogradu i načelnik sektora za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije. Ja sam sekretar tog tela. Uz nas ovde se nalazi i pet dekana različitih fakulteta Beogradskog univerziteta, elektrotehničkog, mašinskog, građevinskog fakulteta bezbednosti i arhitektonskog. Dakle, reč je o fakultetima iz različitih oblasti, tehničko-tehnoloških i društveno-humanističkih. Izvinjam, samo da kažem, evo sada vidimo prvi put u stvari javno
kako izgleda i taj centar za simulaciju i sam savet. Da, on se nalazi, da kažem, možda ne u početnoj, ali u jednoj srednjoj fazi razvoja. Mi smo određen broj simulacija i simulacijnih scenarija već razvili, ali radimo na njihovom daljem razvoju. Tu se mogu simulirati različite vrste vanrednih događaja, pa i vanrednih situacija. Može se ispitati, recimo, jedna šira katastrofa koja bi se desila na teritoriji veće lokalne zajednice, poput grada ili opštine. Mogu se simulirati požari, postupanje vatrogasno-spasilačkih jedinica, može da se simulira i određena ratna situacija, korišćenje civilne zaštite u ratu ili bilo koji drugi bezbednostno relevantan događaj koji je moguće ispitati putem digitalne simulacijone vežbe. Inače, u okviru same treće memorialne konferencije, jedan deo svečane akademije će biti posvećen upravo tome, to je prikazu rada Nacionalnog simulacijonog centra za bezbednosne rizike, što podrazumava jednu kratku prezentaciju koja će biti objašnjen nastanak ovog centra, njegova uloga i njegove mogućnosti, a zatim i jedna kratka simulacijona vežba pod rukovodstvom rukovodioca samog projekta, profesora doktora Petra Stanojevića i eksperata sektora za vanredne situacije, kao i naših eksperata iz centra koji će zajednički izvesti tu prvu pokaznu simulacijonu vežbu, predstaviti je javnosti i učiniti da se, ako ništa drugo, barem nasloti koje su mogućnosti digitalnih simulacija u ovoj oblasti. U svetu u kojem imamo rat u Ukrajini, u kojem se izgleda sprema rat Izraela i Irana, vrlo brzo ići ćemo u Izrael u život da proverimo kako su naši građani koji sada imaju, dakle, posle onog početnog pa sve više rastućeg sukoba u Gazi i na zapadnoj obali i novu pretnju, pa recimo terorističkog napada u Moskvi, sve do ove poplave u Dubaju. U takvom svetu, da li ste vi kao stručnjak za bezbednost osjećate bezbedno? U bilo kom trenutku? Svi smo zabrinuti. Zabrinuti ste? Da, zabrinuti smo svakako. Niko ne može reći da je u svetu u kome danas živimo bezbedno, s obzirom da je on toliko povezan i da živimo u jednom zaista globalnom selu. Ne možemo reći da situacija u jednom delu sveta ne utiče posredno ili neposredno na stanje u delu sveta u kojem mi živimo. Dakle, i sukobi Izraela i Irana, svi sukobi na Bliskom istoku, rat Rusije i Ukrajine i svi ostali događaji, teroristički napad koji se desio u Moskvi, pa eto vidite i poplave i ostale prirodne pojave, ne poznaju granice i ne biraju vreme ni mesto. Tako da ne možemo reći da se osjećamo apsolutno bezbedni, ostalo apsolutno bezbednosti ne postoji. Bezbednost je jedno poželjno stanje koje mi težimo. I mi pokušavamo da preduzimanjem određenih mera zaštite unapredimo stanje bezbednosti u kom se nalazimo, ali nikad ne možemo reći da živimo bez ikakvih rizika. Tako da oni ko se bavaju bezbednošću nikad i neće reći apsolutno sam bezbedan ili ne postoji nikakav rizik. U stvari, svest o rizicima je sastavni deo naše bezbednosti. Tako da mi moramo biti svesni i sveta koji nas okružuje i prirode koja se nalazi, u čiji smo sami u ostalom i deo. Tako da u skladu sa tim moramo da osmišljavamo mere, moramo da sarađujemo, da komuniciramo, pa ostalo i da budemo svesni toga da bez obzira na sav napredak i tehnološki i ostali, čovjek je ipak jedno slabo biće koje ne može da kontroliše svet u kome živi u potpunosti i nikada neće moći. Ali dovoljno inteligentno da evo može da razvija strategije, da kažemo, i sanacije. Tako je, možemo da razvijamo i strategije, i politike, i propise, i da napređujemo tehnike. Ublažavanja makar posljedica. I možemo da uradimo ono što je do nas. I baš kao što ste rekli, najčešće mi ublažavamo posljedice vanrednih situacija, a neka potpuna prevencija određenih vrsta katastrofa je praktično nemoguća. S druge strane, kad bismo otklonili samo one katastrofe čiji je uzrok čovek, kao što je terorizam ili bilo koji drugi oblik kriminalnog delovanja ili kao što je rat ili kao što su tehničko-tehnološke nesreće koje nastaju usled ljudske greške ili namernog delovanja, mislim da bismo bili neuporedivo bezbedniji, ali verovatno je i to iluzorno. Dakle, treba biti svestan rizika, ne možemo se nikad u potpunosti opustiti, ali s druge strane ne treba ni živjeti u strahu, jer kao što je svoje vremena govori Daniel Defoe, strah od opasnosti je 1000 puta gori nego sama opasnost. Mnogo hvala što ste govorili za to ljube. Profesor dr. Mladen Milošević, Fakultet bezbednosti, jedan od pokretača, inicijatora i organizatora memorialne konferencije Predrag Marić, koja će u znak sećanja na preranog preminulog jednog od verovatno naših najboljih ikada stručnjaka za vanredne situacije i katastrofe, generala Predraga Marića, biti održana u sredu u rektoratu Univerziteta u Beogradu. 50 autora radova, 30 radova na 5 panela, 4 zemlje i sa istoka i sa zapada i nekoliko stotina učesnika obećavaju da i u sferi i u vreme digitalizacije čovek može mnogo da uradi da se zaštiti od prirodne strihije ili loših namera drugih ljudi.